stvarno više i ne znam, prosto kad god si ti naš gost, stalno se podsjećamo na to da više nije, ne da nije dovoljno, svi smo mi svesni situacije u kojoj živimo, ali i stalno se govori o tome kako niko ništa ne preduzima, pa nadležni ne rade ovo, ono, pa stalno smo tu da kritikujemo malo ko je spreman da uzme stvari u svoje ruke i odradi nešto sam. Kaže malo ko, ali to naravno ne važi za vaše udruženje. Najnovija stvar koju vi počinjete sutra da radite, je li tako? To je sređivanje, konačno sređivanje kompleksa Starog groblja. Tako je. Udruženje radne akcije Dedijski vis je juče zvanično završilo projekat oko uređivanja biletarnice Ćele Kula i ne samo biletarnice Ćele Kula, nego već i samog prostora, parkovskog prostora oko biletarnice. Za to nam je bilo potrebno 27 dana, punih 27 dana, da se uredi ceo taj prostor. Sve pohvale akademskom slikaru Savoji Mišiću, koji je po ovom hladnom vremenu radio svaki dan da bi naša biletarnica bila što lepša i samim tim smo tu biletarnicu stavili na jedan lep način. Naši turisti ili turisti sa strane koji budu dolazili imaće šta da vide oko same biletarnice. Svi murali koji su oslikani su i osvetljeni. Naravno, u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Parking Service osvetlili smo sve četiri strane biletarnice, uredili sav prostor oko samog parka, sredili klupe, most, stubove za javnu rasvetu i sada je to jako lepše. U narednom periodu ćemo planirati još neke projekte što se tiče same Ćele Kule, a što se tiče uređenja Starog groblja, mi to već počinjemo sutra. Startujemo mi kao udruženje, javno-komunalno preduzeće Midijana i pripadnici romske nacionalnosti, to jest nacionalne manjine. I zajedno ćemo sutra rano od 8 sati krenuti frontalno da uređujemo groblje. Ima jako puno šta da se čisti, ima jako veliki broj gustih stabala koje se tu nalaze, ima pavita koji je oko spomenika. Sve to moramo pažljivo da skidamo, da radimo polako, znači ništa se ne radi na brzinu, jer su sami spomenici oronuli od vlage tokom ovih godina unazad. I mislim da ćemo ovaj groblje već završiti u narednih mesec dana. Planiramo da svaki dan bude aktivan, znači čak i vikendi će biti uključeni i daćemo sve od sebe da se što više iznese odatle. Naravno, Medijana je ponudila svu potrebnu mehanizaciju za odvoz tog zelenila koje budemo uklonili i tog šiblja. I nadam se da će to biti jedna teška akcija, ali da ćemo zajedničkim snagama uspjeti da očistimo sav taj prostor zbog toga što je Staro groblje inače jako bitno. Tu su sve naše stare Nišlije koji su i osnovali Niš, koji su izgradili Niš. Tu je i Kole Rašić, učitelj Tasa. Znači, sve te stvari, svi ti ljudi su nekada doprineli za razvoj našeg grada, učestvovali u raznim organizacijama i mi želimo da ti naši preci počivaju na jednom čistom prostoru. I daćemo zato sve od sebe da to očistimo maksimalno onoliko koliko možemo i nadam se da ćemo u narednih mjesec dana, koliko nam vreme dozvoli, uraditi sve. E sad, to jeste velika površina i to jeste veliki posao. Šta konkretno jesu vaša zaduženja? Tamo je uvek bilo problema i sa šibljem i sa rastinjem i sa gomilom nekog drugog materijala koje je prosto godinama tu ostavljeno, zaboravljeno. Staro groblje do ove godine nije ni ulazilo u režim redovnog čišćenja, ove godine je to promenjeno. Šta je konkretno vaš posao? Mi smo za taj projekat raščišćavanja Starog groblja od opštine Palilule dobili sumu od 500.000 dinara.
gde smo za taj novac kupili potreban alat, znači trimere, motorne testere i sve ono što je potrebno da se to šiblje ukloni. Samim tim smo uključili i zaštitnu opremu, znači maksimalno gledamo da se zaštitimo, jer kada su u pitanju takve stvari kao što su motorne testere ili trimeri, svako mora biti adekvatno obezbeđen i nas obuhvata, naš posao je sutra da istočnu stranu starog groblja započnemo da čistimo i nadam se da ćemo u toku celog dana vredno raditi i da ćemo jedan dobar deo te istočne strane očistiti. To je naše zaduženje za narednih 5 dana. Kada budemo to završili, krećemo da radimo i samo onaj vrh do Goričke ulice. Naravno, to sve uz podršku i radnika Medijane, a i uz podršku i Roma. Tako da mi ćemo se sutra rano podeliti ko će da to raščišćava, ko će da uklanja. Znači, svako ima svoje zaduženje sutra i lepo ćemo se raspodeliti da se ne guramo, znači da imamo jasan plan kako ćemo to raditi i mislim da ćemo, kako vreme bude odmicalo, se sve bolje i bolje razumeti i mislimo da ćemo odraditi to što je naše zaduženje. Znači da očistimo celo staro groblje u narednih 1 mesec dana i ja sam siguran u tome i mislim da ćemo pre svega dosta energije istrošiti tu. To nije mali posao, veoma je, kažem, rizično, ali uz podršku mladih ljudi koji su energični, koji jedva čekaju da sutra krenu da rade, mislim da ćemo to, kao i sve do sada što je naše udruženje započelo, mislim da ćemo i staro groblje očistiti, jer kao što znamo, pola veka nije čišćeno staro groblje i to je imperativ veliki za nas i da mi jednostavno krenemo što jače sa svom snagom, sa svim raspoloživim alatima i da uklonimo to, kažem, za 1 mesec dana. Koliko vas je angažovano na tom poslu? Koliko će vas učestvovati? Pa, koliko sam ja informisan, negde oko 15-ak Roma će biti uključeno, isto toliko radnika Medijane i 20-ak lica iz udruženja radne akcije Delijski vis. Znači, sve vas 50-ak. Tako je, nas zajedno 50-ak ćemo biti svakodnevno. Znači, mi imamo veliki broj članova, imamo oko 50 člana, ali gledat ćemo da jedan deo odmara jedan dan, drugi, ovi koji su odmarali, da rade treći dan i tako ćemo se menjati iz dana u dan i mislim da je to pre svega dobra percepcija i da ćemo mi takvim jednim radom zajedničkim uraditi dosta toga na starom groblju. Bro, ova godina je tako nekako, osim vas, čini mi se, osim kad vas gledam, ima se utisak da je sve stalo. Ljudi pokušavaju, doduše, ne mogu da kažem, i javna preduzeća pokušavaju da održe neki režim rada redovni, koliko se može, mahom se svi neki poslovi odlažu za period, da li na proleće, da li kad se čitava ova situacija smiri, ali vi ste nekako, ovo je već, ja ne znam, koji je ovo projekat po redu u ovoj godini? Ovo je četvrti projekat ove godine, s tim što su nam 2 projekta odbijena zbog lošeg stanovanja u budžetu grada. Inače bi imali 6 projekta, bili smo spremni svih 6 da ih maksimalno odradimo, ono što smo predvideli. Tako da za nas nema zime. Mi radimo i zimi i leti, nama vreme ne pravi nikakav problem. Potrebno je samo da postoji jaka inicijativa građana, jaka inicijativa grada i podrška grada, naravno, i sve se da rešiti uz dobru volju. Tako da mislim da sve te naše akcije koje smo imali tokom ove godine su maksimalno odrađene, građani su zadovoljni u svakom pogledu i u pogledu higijene i zelenila i u svemu onome što čini danas jedno društvo. Što se tiče planova za narednu godinu, da li, kako se prave uopšte, da se prave na godišnjem nivou, pravite planove sad, pred kraj ili početkom? Pa mi pravimo planove i planovi sami stižu. Tako da mi imamo uvek svoj plan šta ćemo raditi
svake godine. Evo, ove godine smo nekoliko puta izašli izvan Delijskog visa, s obzirom da smo radili i Ćelekulu i Teferić na Paliluli. Tako da u narednom periodu sledeće godine planiramo jedan veliki projekat sa muzejem Niš. Planiramo da na logoru na Crvenom krstu uredimo plato streljanih Jevreja iz tog vremena i nadam se da će to biti jedan izuzetan projekat, jer kako vreme odmiče, sve su, kako da kažem, teži i teži projekti za nas, ali kako vreme i odmiče, tako su naši ljudi sve sposobniji i sposobniji, tako da nam se i svaki dan priključuju novi ljudi koji imaju znanja i u građevini i u nekim drugim delatnostima, tako da za nas ne postoje neke prepreke i nadam se da sve ono što zamislimo i ono što neko drugi zamisli u dogovoru s nama, nema nikakvih problema da to i realizujemo i ove godine i sledeće godine. Čuvate se zaštitna sredstva? Naravno, maske. Mi smo dosta toga uložili u zaštitnu opremu, u zaštitne cipele, odelo, rukavice, naočare, pa čak i antifon slušalice za buku. Znači, ulažemo maksimum u zaštitnu opremu, jer bezbednost volontera je na prvom mestu. Ostalo sve, ono, bit će ili ne mora da bude, u suštini bitno da smo mi živi, zdravi i bezbedni na neki način i mi ćemo u narednom periodu još više ulagati u zaštitnu opremu, jer smatramo da je to deo svakog posla. Dobro, ukoliko startujete sutra? U sutra startujemo u 8 sati ujutru i prvi dan, onako kažemo, najteži dan i za organizaciju i za sve, ali nadam se da ćemo se svi međusobno lepo razumeti zato što ne radimo sa Medijanom prvi put, radimo po stoti put zajedno i mislim da tu neće biti nikakvih problema i sve ono što se zamisli to će da se uradi, samo treba vreme da prođe, jer mnogo godina nije čišćeno i eto, nadam se da će taj posao biti završen i posle toga svi zajedno lepo to da proslavimo. Dobro, da i naša ekipa će sutra propratiti početak radova na uređenju starog groblja, a i sutra ćete, poštovani gledaoci, imati priliku da vidite i kroz naše emisije kako sada izgleda bilaternica kod Ćelekule, dakle sve ono što su ovi momci združenim snagama uradili. Milane, hvala puno, srećan rad. Kako u narednih mjesec dana, tako i u svim ostalim projektima. Naravno, tu smo i da propratimo i da naši gledalci vide i naši sugrađani vide šta zapravo znači kad uzmete stvari u svoje ruke. Hvala i vama. Udruženje radne akcije Delijski vis će se truditi da u narednom periodu da maksimum u sprovođenju svojih projekata, sve za dobrobit naših građana Niša. Bio ovo Milan Spasić, Udruženje radne akcije Delijski vis, a kao što znate, ustanova Mara je odvojila jedan deo svojih prostorija za prihvatilište koje će raditi u toku zimskih meseci. Mnogo se najavljivalo.